I gdje ste bre ljudi? Evo nas ponovo u Minecraft. Danas ćemo da igramo prezivljavanje. Pravimo kućicu. Hajmo. Što misliš? Kako izgleda kućica? A za Boga, ne može ni tačku da se približi. Evo su vrata. A mi da ti im smetaš, ne mogu da pravim kuću od tebe. Eto ga. Nije ti napravio put. Hvala. Dam na lopatu, ja ću da ti napravim. Gdje je lopat? Ili evo drvena. Još imam drvenu. Smijem li drvenu lopatu? A ja ću. Ovdje pa ovdje. Ja ću praviti jedan drugi pravac, samo. Skoro pa se slom se lopata, lele. Nemam kamenu, imam srebrni mač. To sam ti jadu. Hvala. Evo ga kamen, evo. Ja pravim novi putić. Eto, a svoj napravi. Amo. Moram da ispakuj mi malo drvo u čest. Okej. Pravim ogradu. A ti što tebi fali? A, ti imaš već, jel? Nemaš. Daj mi u čest. Ja imam samo 20. Daj mi koliko hoćeš. Došam ti 10. Može. Amo što ja nosim u ruke. Amo. Ne znam. Ne znam. Amo, ne pravi ovo zasađenje, ne pravi grolište, ja tamo pravim zasađenje. Vamo grolište. Aha, kod tebe.
Super. Ovdje sam napravio zasadjenje. Ja ne. Znači ja sam tamo da pravim igralište, jel? Beži. Dobro, tu. Nisam napravio, nego počeo da pravim. Ha? Počeo da pravim. Bolje igralište da se pravi, da? Eto ga. Igralište. Aha, jesi ti rekao da je moje ovo zasađenje? Vidiš, ja imam ovdje košalicu. A tu je zasadjenje. A tamo je igralište gdje... Aha, ti praviš igralište. A moj imaš li srebro, fali mi kofica. Ja nemam drva. A imam jedno srebro, čas sam ga stavio. Još dva fali. Meni trebaju drva, spokojno. Hajde spavamo. Ja ovdje, ti tu. Hajde. Spavaj. Spavaš ti? Spavam. Da ja. Koji bi se slikao sam ga bilo? Ja nisam. To si ti. I opet. Trebaš tu onu peć. Tu, pa to je bio meni sad. Tu možda.